Ok, danas želim da pričam o koroziji. Ili ti kako je odstraniti iz rezervoara čišćenja i zaštite od ponovne korozije. Tako da želim da kažem 3 načina, to jest 3 kategorije kako možete odstraniti koroziju sa metala. Prvi način je hemijskom reakcijom. Neko je rekao da može Coca-Colom, neko kaže limontusom, belim vinom, neko je pričao da može i sa belim vinom i naravno antirostom. To je siguran način. Skidanje korozije hemijskom reakcijom. Drugi čeličnom četkom, peskarenjem, šrafovima ili najpopularniji način je pomoću lanca. Stavite lanac u rezervoar i onda mućkate. I treći način ili ti treća kategorija kako možete odstraniti koroziju sa metala je putem elektrolize. E sad, pre nego što probam bilo koji od ova 3 načina na svom rezervoaru, ja ću ovo testirati prvo na ovim ekserima, a tek onda na rezervoaru. Tako da za prvi test krenut ću sa prvom kategorijom i prvim načinom čišćenja korozije sa metala, hemijskom reakcijom. Napravit ću jedan mali eksperiment pa da vidimo kakvi su rezultati nakon 12 sati. Prvi eksperiment. U ove 4 tegle stavit ću ove korodirane eksere i u prvoj ću sipati Coca-Colu, u drugoj limontus, u trećoj belo vino i u četvrtoj antirost. I posle nekih 12 do 14 sati vidjet ću šta je najefikasnije delovalo na koroziju. I posle nekih 13-14 sati da vidim šta sam uradio. Sad bi trebao da dam i neke ocene od 1 do 5
kako je sve prošlo, to jest kako su ove 4 tečnosti očistile koroziju. Znači za Coca-Colu, koliko vidim, pa nije baš nešto super, ali od 1 do 5, 2. Možda treba malo duže da se drži. Za Limontus, pa koliko vidim, ovo je onako ok, 3, jer je mnogo bolje od Coca-Cola. Za belo vino, pa isto, 3. I za anti-rost, koji je po meni najbolje otklonio koroziju, 5. I ovo su rezultati prve kategorije. Fizičko odstranjivanje korozije. Što je po meni najlakše čeličnom četkom ili peskarenjem. Ali kod rezervoara nemamo baš toliko prostora za čeličnu četku ili za peskarenje. Tako da jedno od mogućih rešenja je pesak, lanac, šrafovi. Tako da će ova tegla simulirati rezervoar koji ima u sebi koroziju, a u teglu stavit ću par šrafova malo peska i sve to dobro i dosta dugo mučkati. I posle nekih 20 minuta mučkanja, ovo je ono što možemo da dobijemo od mučkanja u pesku i šrafovima. Da, mislim, ok, ocena za ovaj način čišćenja 4. Ali definitivno treba više vremena. Najlakše rešenje za ovaj način je Vibro 100. Da, i treći način je putem elektrolize. A za ovaj način mi je potreban ovaj punjač, jedna plastična posuda, voda, soda bikarbona, ovaj ekser koji čistimo od korozije i jedan šraf koji će glumiti žrtveni deo. Postupak ove kade za čišćenje korozije pomoću elektrolize je jako jednostavan. Imate kadu sa vodom, imate metal koji se čisti, imate drugi ovaj metalni predmet koji je kod mene šraf, on je žrtveni, u vodi imate malo sode bikarbone, bateriju, ima plus i minus. Za metal koji treba da se očisti od korozije, kačite minus, a plus kačite za žrtveni metal. To je neka šema kako se pravi ova kada za čišćenje korozije putem elektrolize. To je nešto.
I to je to, samo da pustimo još nekih par sati da vidimo šta će cijela ova reakcija izazove. I posle nekih 3 sata da vidimo rezultate. Evo možete da vidite reakciju. Pa da vidimo šta je elektroliza uradila. Evo, ovo je ovaj žrtveni deo. A ovo je deo koji smo trebali da očistimo od korozije. Da, i po meni je ovo ok, samo duži vremenski period i bit će još bolje. Ali ja trenutno za to nemam vremena. Hteo sam da probam sva 3 načina i da izaberem najbolji. Po meni, najbolje rešenje za čišćenje korozije u rezervoaru je antirostom, fizičkim putem, ali treba dosta vremena, i elektrolizom. I tako, pošto sam probao sva 3 načina, moj rezervoar čistim antirostom. Ok, i posle 12 dana cimanja i čišćenja rezervoara došao sam do jedne dileme. Da li posle odstranjivanja korozije iz rezervoara treba staviti zaštitu ili ti epok smolu? To jest, glavno pitanje je bilo da li je ova epok smola kvalitetna. Imao sam različita mišljenja. Jedni su tvrdili da je ok staviti epok smolu ukoliko rezervoar ima oštećenje u sebi, tako da na neki način epok smolom štitite i produžavate vek rezervoara. Sa druge strane, imao sam ljude koji su mi rekli da ukoliko dođe do razlaganja epok smole u benzinu, mogu da izazovem katastrofu u karburatorima i možda čak i u agregatu. I onda sam rešio da i to istestiram. Stavio epok smolu i nakon sušenja sipao sam gorivo unutra i ostavio nekih 7 dana. Nakon toga rezultati su da epok smola se nije razložila, još uvek je čvrsta i dobro drži, tako da što se tiče ove Hempel epok smole, ona je ok. Naravno, postoji i druge epok smole, neke su kvalitetnije, a neke ne, tako da sve zavisi od proizvođača. Ja u svom rezervoaru nisam stavio epok smolu. Zbog toga što ja nemam tolika oštećenja od korozije, to je više površinska korozija i prljavština, tako da sam svoj rezervoar dobro isprao, osušio i nakon toga sipao do vrha. Zaključak cele ove priče je da ukoliko imate veće oštećenje u vašem rezervoaru, stavite epok smolu, ukoliko ne, dovoljno je samo pranje. I posle svih ovih testova, ja sam i dalje skeptičan po pitanju epok smole, jer može da izazove mnogo velike probleme ukoliko se razgradi u gorivu. Tako da je izbor na vama. Ja sam testirao
pokazao to u ovom vlogu. Sad, ukoliko vam je ceo ovaj proces bio previše komplikovan i niste u mogućnosti da čistite i radite zaštitu u vašem rezervoaru, uvek možete da se javite ljudima koji to profesionalno rade. Mom prijatelju Clutch and Breaku i Milošu. Linkovi imate dole u deskripciji. Tako da bi to bilo to za ovaj vlog. Ukoliko imate bilo kakav predlog, pišite mi dole u komentarima.